sa Darusom Despotom, pevačem, krenuli smo putem njegove srednje škole Bogdan Šuput, u kojoj se sam Darus prisjetio uspomena iz detinjstva, svog odrastanja, prvih kontakata sa muzikom. Nema ti tu sreće, nema ti tu sreće. Završio sam školu 91. baš one nesretne ratne godine. Je bila matura i onda sam kad sam opet došao u vojsku, sam odslužio u Novom Sadu, tu na Majevici, isto detelinara, nekako uvijek mi je detelinara, neka veza sa Novim Sadom. I onda sam, radio Vrele gume časopis, u to vrijeme je bio strašno jak kao likovni urednik. I onda sam upoznao grupu Karma i postao sam pridruženi član grupe Karma, napravio najveće hitove grupe Karma i dogodilo se da je došao trenutak da se preselim u Zagreb. Darusa je pevački posao odveo na tezgarenje u Tursku. Provod u Hurgadi ostao je više nego zapamćen. Ideja je bila da će tu doći Balkanci, XU ekipa, i da ćemo mi njima pjevati te neke hitove na koje su oni navikli, i 80 i ove najnovije, pa i narodno, vidjeti kako već to ide. Rade i DJ Malik, koji je pojam, koji je glavni baja tamo u Egiptu, jel? I kreće noć, mi sve super, međutim ovaj me cimne za rukav, kaže, znaš šta, ima naših ljudi možda 20, a u klubu ima 1300 ljudi. I sad što ćemo, kako? Pa ja rekao, ajde malo ove strane, ne znam, Sex Bomb, Coco Jumbo, Ice Chupego je tad bila i ne znam šta. I okej, ekipa reagira, ali nisu imali još do tada MC-a u klubu. I ja gledam što ću i kažem ovom liku, ma daj ti pusti Sašu Matića, Nije ovo moja noć. Baš da provjerim malo, jer uglavnom vidim da su malo brown ljudi, pa su više Arapi, jel? I kad je krenulo sam ritam, to je show nastao u klubu. Voli da izlazi, upoznaje nove klubove i mesta, za čega je naravno zaslužan i posao kojim se bavi. Ipak, klub u Turskoj ostavio ga je bez reči. Ja sam stvarno bio u mnogim klubovima, po velikim metropolama svjetskim, ali kad smo ušli u Hurgadu, kad smo ušli u tu Little Budu, to je bio šok. Poznate je da muškarci retko plaču, a i kada to čine, imaju dobar razlog za to. Na ovu temu razgovarali smo i sa Darusom. Da li je i kada poslednji put plakao? Pa ja nisam plakao kada mi je baka umrla, uz koju sam bio jako vezan, i kada mi je isto deda umro, s kojim sam odrastao. Ali sam jednu noć, se sećam, možda par godina posle toga, se samo probudio i plakao sam nenormalno. Klinac sam bio, ne znam, srednja škola, valjda to tako te stigne u nekom trenu. Sanjao sam detinjstvo i tako se dogodilo, jel? Teško mi je jako i zato sam napisao tu pjesmu Najskuplje suze, jer su muške suze jako teške za izmamiti, jel? I stvarno to kad se dogodi, to znači da je čovjeka nešto ne daj Bože pogodilo. Dosta o suzama. Red je da saznamo i šta veseli Darusa Despota. Kako sam otkriva, u pitanju su sitnice, a zašto da ne i susreti sa starim prijateljima. Nećeš vjerovati, vesele me čudne stvari, tako male stvari. Uglavnom one koje se ne kupuju. Znaš, to su neki prekrasni susreti. Znaš, recimo jučer odem na humanitarni koncert i sretnem Željka Vasića i javljam mu se, iako izgledam totalno drukčije od onog vremena kad me on upoznao, a imao je 17 godina kad smo se upoznali, I namjerno ne kažem kom se radi, samo se rukujem s njim i ovako gledam ga i on se sjeti i kaže Darus. I baš smo se sjetili nekih prijatelja starih i nekog vremena davno prošlog, jel? Tako da takve stvari me vesele, recimo susret sa jako dragim ljudima. Ljubavi jedina, ti si razlog što ne spavam noćima, nek svi drugi od tebe odustanu, ja ne odustajem lako. Seminari koje je posjećivao, možda su mu pomogli da postane tolerantan kakav tvrdi da jeste. Sad kakav sam kad se ljutim, to se jako rijetko dogodi. Stvarno imam, kroz posao sa ljudima sam naučio biti jako tolerantan. Išao sam i na brojne seminare iz komunikacije sa ljudima i to jako teško se ljutim. Ali kad se naljutim, valjda mi veseljaci nije dobro kad pređemo taj prag i onda se ja sam bojim sebe. Onda sam stvarno i zato izbjegavam te situacije. Kad vidim da će neko da me nešto povredi, onda režem tu granu i
idem na one zdrave grane, ali ove bolesne ostavljam dalje. Ekipa naše emisije neretko dobije i lepe pozdrave. Izuzetak nije bio ni sa Darusom. Poručio bih gledaocima kanala 9 da ostanu uz kanal 9 i da ostanu uz Viber. To kažem jako subjektivno, zato što su to ljudi koji su meni dali šansu kada niko nije. I evo, napravio sam nešto od svoje karijere i podržite zato televiziju i emisiju koja podržava druge.